praviš lutka, oni si tu je, nisi tu je, a ja rizikujem. Palimo klub, džaba kritikuješ, a ja dominiram kada vidim kuje. Ćao dragi moji, evo nas još jednom videu, kao što ste već to i navikli. Ja sam danas jako raspoložena zato što kraj mene sjedi meni najomiljenija i najljepša Hrvatica. Svi je znate, pogotovo vi koji ste iz Hrvatske, Jelena ili ti kako na Instagramu? J-Makeup, jeste. Jelena, hvala ti što si došla danas. Hvala ti što si me pozvala i jedno čekam da isprobam sve. Jel da? Vidi, Jelena danas bukvalno prvi put će ugledati moju šminku, nije imala prilike da je proba. I dakle, ovo su realne prve impresije i ja sad imam za tebe nešto. Ovo je to što imam za tebe. Hvala. Izvoli. Da odmah otvaram. Slobodno otvaraj. Dakle, to je to. Ok, na prvo izgleda kao neka Arapkinja. Ovo mi se jako sviđa. Oči, savršeno. Mislim, nadam se da će na meni ovako dobro izgledati. Ne vjerujemo dobro. Pa, šta na tebi ne izgleda dobro? Ajde, reci mi, molim te. Nema. Već vidim otprilike šta bi radila. Šta bi radila? A Sahara mi je top. Jel da? Sahara je top. Da. Ne znam koliko se... Vidi se, da, da. Da, mislim, zato što ja najviše volim nositi te kao nude, zlatne nijanse. Tako da mislim da ću čak možda i nju iskombinirati danas. Dobro, ti ćeš mi reći šta ćeš ti, pa ću onda ja. Znači, da uvodimo ja različite. Može. Ono kad ti Maja Berović zada, biraš. Pa, moram, ti si moja gošća. Ajmo dalje. Da. Čekaj, ovdje imamo lip kit. Jeste, to je lip kit Intime. To je ona nude varijanta koju si rekla da voliš. I vjerojatno moja. Da. Tako je, već vidim, da. Pa da, mnoge djevojke koriste i uglavnom... A da, to je definitivno. Da, dosta nas varijanta. Voli te nude varijante. Ali toga ima toliko. Toga ima toliko. Čekaj, moram malo požuriti. Aha, imamo nešto u rozoj varijanti. Jeste. To je ona moja čuvena ljubičasta boja. Ja sam jedno vrijeme bila u tom fazonu, samo sam ljubičastu stavljala na usta. I onda sam rekla, uradit ću ljubičastu, ne zvala se ja... Ja uopće nemam naviku nositi ljubičastu. Jel da? Da, nekako čudno si izlama, baš ću isprobati da vidim. Pa dobro, svi mi imamo neke boje u koje smo sigurne, imamo one u koje nismo. Mm. Dobro, koliko često ti imaš izlete u, ne znam, u crvenu, na primjer? Jel voliš staviti crvenu? Rijetko, ali svaki put kad je stavim, nekako se oduševim, ali nisam neko ko bi sada... Ali recimo na tvoj liner, za to znam da postoji ovdje negdje, vjerojatno ću mi ostati za kraj, ali recimo s tvojim linerom i crvenim ružem danas, sutra. Jeste, to je to. Prijedlog. To je to. E, ovo mi je dobra boja. Breme. Da, breme. Odlična boja, mislim da ću ja ovo. Ti ćeš tu. Mislim da ću ja ovo. Ljudi, ja se nekad pogledam tamo jer se tamo vidim. Ovoga, samo da vidim kako će izgledat na meni. Mi imamo tu jedan mali ekran pa možemo da se vidimo. Maja maskara. Hvala Dušanu. I za ovo sam čula ovoga dosta dobrih komentara. Maskara je savršena, vidjet ćeš. Ja znam da ti nosiš uvijek ove trepavice i ti možeš danas da nosiš trepavice, ja ću samo staviti maskaru, ti možeš trepavice. Čisto da ljudi vide efekat samo sa maskarom i efekat sa trepavicama. Moto. Znači sve bolje od boljeg. Ne znam stvarno što ću danas koristiti, bože. To je Honey, to je sjaj za usne, jedini sjaj koji imam. On je onako kajsijast, ima taj neki blagi sjaj, nije prejak. Da. Ali je savršeno u stilu. Da, divna je boja. Ja nisam osoba koja voli sjajeve, ali taj sjaj mi je omiljeni i često ga stavljam. Mislim da će... A to je! Njeno veličanstvo. Tada! I za ovo sam čula sve najbolje. Mislim, to je majin zaštitni znak, definitivno. Jeste, definitivno. Sad vjerojatno nećete moći vidjeti jer sam malo udaljena.
Ja definitivno obožavam bijelu olovku, znaš sama. Mm-hmm. I kada me pitaju šta je moj zaštitni znak, a i liner i bijela olovka. Bijela olovka, naravno. Da, to sam ja. I eto ga. I eto ga. Naravno, ostao mi je za kraj. Njegovo veličanstvo. Da. I sad ćemo i njega isprobati na ruci. Da. Da. Kako ti pa da. Da. Ništa, to ćemo morati naučiti u mjesto. E sada, uličan. Da krenemo. Sve mi ovdje, možemo. Ti reci prvo, šta želiš da koristiš? Mogu ja prvo pa ovo? Da možeš da skloniš tamo izbaciti. Negdje. Da, slobodno. Sreća nova godina! Ajmo onda. Krećemo. Da. Dakle, Jelena, reci. Evo ovako, meni je proleće. Boja s kojom bi uvijek krenula, zato što je vjeruj, baš ona lijepa, nud, najljepša savršena ikada. Boja, da. Baš ona za prijelaz. Jest. To je zapravo konturiranje oka, ko što jeste, se konturira lice, ja to volim raditi. I ja ću isto staviti nju, ali ću posle raditi drugačije, znači neću raditi kao ti. Uh-huh. Nju ću samo staviti za podlogu. Ćemo onda ovako, ja bi čak malo... Kako ti je lakše, slobodno možeš i paletu, možeš... Ja uvijek koristim ovaj tufler zbog ovog prelaza, pošto nikad ne znam da uradim to da mi bude ono precizno, znaš. Uh-huh. Ovaj, i uvijek koristim nekakav tufler. Pa dobro, to si, to vjerojatno te pa i drugi da. Tako šminka, jel tako? Pa da, uglavnom. Jesi naučila dosta od... Pa jesam. Mislim, ja sam neko ko zaista nije nadaren uopšte kad je slikanje u pitanju. Uh-huh. I ovaj... I uvijek mi je bilo fascinantno kako ljudi koji ne znaju da slikaju mogu da se šminkaju. Uh-huh. Ali ja sam definitivno neko koji je stalno virio tako kad me šminkaju i ovaj, učila sam uh-huh. bukvalno od njih. Tako da sad, hoćeš, nećeš, moraš. Da, moraš da naučiš, jest. I onda sam imala sreću pa sam imala uvijek mnogo tih koncerata i nastupa i uvijek sam morala sama da se šminkam. Uh-huh. Naravno, nekad nisam, nekad su išli sa mnom i šminker, ali u većini slučajeva sam se sama šminkala. Kako si ti počela da se šminkaš i da snimaš te tutoriale fenomenalne koje ja obožavam? Ha, znaš šta, ja sam prvo počela kao freelance makeup artist, kao šminker. Mm-hmm. I priključila sam se Instagramu mm-hmm. i na nagovor tadašnje prijateljice. Rekla je zašto ne bi počela sebe kao šminka, da se malo promoviram. Uh-huh. Ja rekao, ajde, uložila sam tada u jednu kameru, mala kamerica. I napravila prva 2-3 videa i pošto u to vrijeme zaista nije bilo puno ljudi, puno vizažista koji su snimali tutoriale za Instagram, moji videi su bili dosta primjećeni i mm-hmm. šerani, tako da ne znam, u to vrijeme kad te, ne znam, podijeli neki profil od par miliona followera, ti da. Rasteš kao lud. Tako je, da. Što danas nije više toliko yes. moguće jer je previše ljudi. Jest. I onda, nakon nekog vremena kad sam došla do određene brojke, odlučila sam da više neću šminkati jer imala sam previše posla na Instagramu. I tako je to sve nekako, šta ja znam, počelo. Sve nekako tako, zapravo brzo. Da, jako da, brzo da, mi se da, sve da. To dogodilo i nisam se čak ni snašla. Ovaj, i eto, tu sam danas i jesam. Svaka čast. Ja sada stavljam na krajeve ovu ljubomoru malo da... Ja isto. Malo da zacrnim. Ja isto. Krećem na Saharu. Uuuu. To mi je sada... To me jako zanima zato što zlatna je neizostavna. Kad se spremam jeste. Tipa za van ili ne, jeste. Uvijek stavim zlatno, odlično. Ja isto ne bi mogla bez zlatne sjenke. I uvijek prstima. Jel da? Uvijek prstima. Vidiš, što je dobra fora, evo sad ću i ja da malo dodam sa prstima. Da, drugačije je. Uh-huh. I još daje još čak veći uh-huh. pigment. Veći pigment dodaje, zato što prst ima tu toplotu. Uh-huh. Čak i puder kad stavljaš prstima, ako znaš dobro izblendat, mm-hmm. može zlato odlično, puno bolje nego sa četkicom. Ja ne znam, priznajem, ne znam. Mislim da bih se sva zamazala.
A šta, više koristiš recimo beauty blender ili četkicu? Zajedno, četkicu pa beauty blender. Mm-hmm. Uglavnom četkicom nanesem i onda uzmem blender i izblendam to sve. E pa tako ide po pensu, tako ja isto. Jao, jedva čekam se staviti ovaj tuš. Jel ga stavljaš? Mhm. Uh-huh. Da. Ne može bez njega. To je pod must. Must have, da. Tako je. Kada me pitaju koji mi je omiljeni proizvod, to je definitivno najljepši. I to te vjerojatno stalno pitaju. Da, to me stalno pitaju i to mi je definitivno najomiljeni proizvod. Sad ćemo probati. Evo ga, i ja ću. Ja. Mhm. Ja, meni je žao da ne mogu pričati. Nije, nikada. Ni kad me drugi šminkaju, ja ne mogu da pričam jer uvijek imam trip da će nešto da se pogreši. Ja vam se kada mi je mirna ruka. Mirna ruka. Da nanosim. Predivno ti stoji. Ja, baš je dobro. Hm? Baš je dobro. Sviđa mi se četkica. Da. Jako je precizna, a nije tanka. Ja recimo ne volim kad su četkice za eyeliner jako, jako tanke. Mm-hmm. Ja možda je kod da ne mogu s njima baš dobro iskontrolirati. Da. Jako, jako je stabilna i, i tanka. Mm-hmm. Mislim, može svako dobro koristiti. Malo ću ga jače napraviti, tako da se došlo neki jako... Savršeno. Ovako se ja povećam oko. Da vidim. S obzirom da imam jako tanke. Wow. Mm. Da. Da. Da mrde. Sad nija neće da priča. E što sam na kraju ja napravila deblje nego ti? A kao krenula sam smišljati da ću napraviti tanke. Ja ću tanji onda. E sad moj final touch. Ja obožavam ovu harem da stavim i naprijed, na donji kapak. Uh-huh. Obožavam kada stavim ovaj sjenku na donji kapak. Ako je nema, nije mi to to. A recimo, zašto ne voliš recimo nositi crnu boju u waterline? U očima? Uh-huh. Da, ne znam. Ne znam, to me svi pitaju. Da. A to me svi pitaju, jednostavno, da li to navika ili što? Da je, ne znam. Jednostavno, nikad je nisam nosila. Uvijek je to ili ništa, ili bijela olovka. Uh-huh. E, sada, njeno veličanstvo, maskara. Ja ću staviti maskaru, a ti možeš dodati trepavice ako želiš, slobodno. Znači, obožavam ovu maskaru. Uvijek mi napravi volumen. Trudim se da ne zinem kad stavljam maskaru, pošto uglavnom sve žene moraju da zinu. Da zineš ti jedan kad stavljaš maskaru? Zašto je to tako? Nek mi neko objasni. A zato što, u stvari, kad zineš... Dobro. Ja zapravo sad zinu da me kamera ne vidi. produžuješ si ovaj dio. Nekako izdužiš tako da ne prođeš maskarom na kožu. Moja teorija, mislim, pretpostavljam. Jel ti se dogodilo kada si stavljala maskaru i da si kifnula nakon toga? Jeste. Najgori osjećaj ikada. I to se dogodi doslovno kad završiš se... Evo. Jeste, i sve ti onako ostane gore na kapu. Užas. To je a ne možeš ništa, znaš, to je onaj tren kad znaš šta će se dogoditi, a ne možeš ništa. Ništa ne možeš da promijeniš. Dešavalo mi se to, bukvalno da, ja opet ja i moje, bukvalno ubit ću se, ja, ubite me, jezik mi osjecite. Dešavalo mi se kad
pred nastup kad se šminkam sama. I sve sam završila, sve sam uradila. Dođeš do kraja. I dođem do kraja, stavim maskaru i trepavice i sve i kihnem. I sve iz početka. Sve ode u ono, znate već gdje. Ja sam gotova. Vidi se razlika, baš je dobro. Ej! Wow! Ne trebaju ti trepavice, ajde reci. Čak ovoga, ne znam koliko kamera to može uhvatiti, ali uživo je... Ajde reci mi ili ti trebaju trepavice, realno ne. Pa mislim, ja čak i ne bi. Ne. Savršeno. A? Reci. Ne, neću stavljati umjetne. Šta će ti reći? Nećemo ga stavljati umjetne. Ja ću sada malo staviti bijele olovke, pošto ne mogu ja bez... To nisam ja. Mislim, ja bi inače sada stavila crnu, ali... Ali, presedan. Tako je. Danas ćemo nešto ipak malo drugačije. Ja nju uvijek malo ovako po ruci ispišem da je... Čisto da je malo pokrene. Nešto sam ja prije znala raditi. Uzmem upaljač i doslovno spalim. Pa hajmo pali. Hajde pali. Ovako samo lagano, ne treba to puno. Dobro. Koliko je kremasto sada. Ludilo. Jao. Da vidim? Ljudi moji, ovo je show. Ok, malo ćemo to sve još ublažit. Da vidim. Jao, ludilo. Sviđa mi se, ajme, ja čekam da ruš tam. Ja isto. Znači, omireni dio. Pogledaj. Da. Gledam kako zva na kameri, baš je dobro. To je to. Ja ću sada da radim usta. Šta ćeš ti koristiti? Šta ćeš ti? Evo ti prvo odabere. Pa ja sam se već pikirala ovako moto. A on će mi biti za sredinu usana, kao da povećam malo usne. A kao bazu, mislim da ću koristiti brand. Dobro, dobro. Bonbon je savršen za taj dio za u sredinu. Sa njim super mogu da se povećaju usta, samo da znaš da ti kažem. Ja ću onda uzeti moto. Ti si uzela breme, ja ću uzeti moto. Može. Ali ova olovka je savršena. Da. Jednostavno uvijek koristim dva ruža, rijetko kad. Da, i ja isto. Jednostavno nijansno. Ja volim. Da. Meni malo sad treba. Ajme, ali baš je dobar ovaj liner. Evo čak tamo gdje se glavam odlično izgleda. Ajmo sada, znači sad ću staviti breme. A ja ću sada staviti bonbon u sredinu. Da dobijem onaj ombre. Kako fino miriše? Na bijelu čokoladu. Doslovno. Ajme. Pa znaš da ja obožavam da jedem slatko, tako da obožavam čokolade i onda... Ne, ovo je odlično. Prosto bilo prirodno da sam stavila ukus bijele čokolade i karvine. Ne, rijetko koji ruž uopće ima nekakav fini miris, ali ovo je to. Da. E, to je to. To bi bilo to. E sad, ja uvijek volim nekako s prstom još onako lijepo se izblendat. Utapkat. Aha. Kao i ja. Mi ćeš sjaj da stavljaš sada. Pa hoću, probat ću malo na sredinu. Znam da ne, moram sve isprobat sada. Moram. Ništa neće ostati neprobano. Tako. Kako smo rekli? Honey, honey, honey. Honey miriše na žvaku. Ajme na žvaku. Da. Bravo. Da. Žena na sve mislila, pa doslovno. Kako pa? Kako se vam sviđa? To je to. Mi smo gotove. Ja mislim da je... Savršeno.
završio. Mislim, mogla bi se ja sad igrati još narednih 5 sati, ali nažalost... To drugi put. Jednom kad budeš snimala sama, onda se igraj. Možeš. Onda se igraj. Možeš. I ja mislim da smo gotove. Jesmo. To je to. Moj look, tvoj look. Meni se tvoj look jako sviđa, zaista. Moram reći, sam oduševljena kako pa ja sve ovo izgleda na tebi. Ja sam se pretvorila u tebe. Jel da? S olovkom, sa eyelinerom. Mislim da je moja prvotna ideja, već sam ja otprilike vidjela sve tvoje proizvode. Da, da. Mislila sam napraviti nekakav look Zora, Ljubomora i Ledena kraljica sa tankim tušem. Međutim, ispalo je da sam napravila, iskopirala sam ono što Maja najčešće ali nosi. To na tebi izgleda potpuno drugačije. Ne, baš sam zadovoljna, baš sam zadovoljna. Ne, jednostavno, izdvojila bi vam neki najbolji proizvod, ljudi ne mogu bez lažne skromnosti, stvarno. A možda ruževi su mi. Da. Doslovno moje nijanse, miris, evo. Jako mi je drago što si isprobala i drago mi što ti se sviđa. I moram ti reći, sam mnogo samo onako, jedno sam čekala da vidim kako će to izgledati na tebi. I zaista izgleda sjajno. A mislim da je super osjećaj zapravo kad napraviš neki svoj proizvod i kad imaš priliku vidjeti. Jeste, ja inače obožavam kada vidim žene koje se našminkaju sa mojom šminkom. Prosto uživam u tome i pogotovo kada vidim da to neko odradi tako maestralno. Hvala. A ti si to danas uradila i više nego maestralno. Ljudi, ja samo moram naglasiti, ja se ispričavam, ali žena izgleda kao na slici. Bez pretjerivanja, prekrasna je i baš mi je zato drago što si ušla u ove vode i jedva čekam vidjeti neke nove stvari koje ćeš im dati. Hvala ti mnogo. Mislim, suvišno da ja sad sve to isto govorim tebi, ti znaš da ja to mislim, rekla sam ti mimo kamera. Tako da, dragi moji, nadam se da vam se dopao video, nadam se da vam se dopalo to što sam ugostila Jelenu. Pišite nam u komentarima kako vam se sviđaju lookovi, kako vam se sviđa Jelenin look, moj look. Subscribeujte se naravno na Maja Beauty Line kanal, ništa bez toga, to se podrazumijeva. I eto, pišite mi naravno koga želite još da vidite u nekom videu kraj mene. I molim vas, budite blagi u komentarima. da. Ne, budite iskreni, pišite što želite, što vi mislite. Ljubim vas puno i vidimo se ponovo u nekom novom videu. Ćao!